Među nama smo i danas na Novoj. Naš gost u prvom delu emisije danas će biti Dragan Đilas, predsjednik stranke Slobode i pravde, a ovo su nam neke od najvažnijih tema ove srede. Đaci škole Vladislav Ribnikar 7 dana posle užasnog zločina ponovo u školskim klupama. Ono što jeste bio jedinstven stav da deca što pre treba da krenu u školu. Nije bilo jedinstvenog stava da li treba da krenu danas, sutra ili u ponedeljak. Veliki broj dece i roditelja traži stručnu pomoć kako da prebrode traumu. Savremeno se pozivi pojačavaju u smislu kada se na televiziji ili u medijima pojavi neka nova vest vezana za aktualne događaje. Onda imamo više poziva, javljaju se porodice nastradalih učenika, također javljaju se i učenici iz drugih škola. Na proteste opozicije Vučić odgovara svojim skupom krajem maja. Oni kažu prepali se, moraju. Dobro, prepali smo se. Mnogo smo se uplašili. Pa suština je razlika u tome, oni kažu, pa što ne zakažete spontano za dan? Pa zato što mi nismo hijene i lešinari da koristimo nečiju tragediju da bismo pozvali ljude. U temi dana, koji je domet opozicionih protesta i Vučićevog kontramitinga? Među nama će biti Radomir Lazović i Čedomir Čupić. Izbor članova Visokih saveta, sudstva i tužilaštva tokom dana žalosti legalan, ali je pitanje da li je legitiman. Ja kao pripadnik profesije pravne mogu da vam kažem da je to bilo legi artis, da je to bilo u skladu sa regulama, a sam moment je upitan i pitanje zapravo za one koji su taj izbor i obavili. Večeras biti ili ne biti za Partizan. Uživo smo u Madridu pred trenutak odluke ko ide na Final Four u Kaunas. Pre tačno 7 dana, u 8 sati i 42 minuta, Beograd je prestao da diše zbog masovnog ubistva u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar. Ove srede đaci su se vratili u školske klupe. Roditelji dece iz odeljenja u koje je išao dečak ubica imaju 7 zahteva za državu i rok da im se odgovori od 7 dana. Dečiji žagor odavno je zamenila tišina. Đaci prvi put u klupama posle tragedije, ali za sada bez nastave. Umesto časova razgovori sa psiholozima i psihijatrima, dok đaci ne budu spremni za nova znanja. Učenici 7.2 i dalje van klupa. Mi nismo imali jedinstven stav po pitanju povratka dece u školu. Ono što jeste bio jedinstven stav da deca što pre treba da krenu u školu. Nije bilo jedinstvenog stava da li treba da krenu danas, sutra ili u ponedeljak i nije bilo jedinstvenog stava da li treba da krenu u ovu prostoriju ili negde drugde. Ali zato jeste bilo jedinstvenog stava po pitanju zahteva roditelja 7.2. Traži se rekonstrukcija događaja, objašnjenje kako se to dogodilo i kako teče istraga i u kojoj je fazi, jer roditelji moraju to da znaju. Pod 2, da se roditeljima stručno objasni šta će biti sa dečakom i u kom statusu su njegovi roditelji, jer kod dece postoji veliki strah da će on biti na slobodi. Pod 3, tim eksternih psihologa i psihijatara koji će redovno raditi sa decom 7.2 odeljenja bez učešća školskog pedagoga i psihologa radi obezbeđenja nepristrasnosti. Među 7 zahteva našlo se i kompletno renoviranje škole. Rok za ispunjavanje svih zahteva je 7 dana. Dok se đaci vraćaju u školu, iz MUP-a stiže izvinjenje zbog dopisa školama da naprave spisak problematične dece. Kao što ste mogli da vidite u samom tekstu tog dopisa, on je motivisan dobrim namerama. I pozadina svega jeste želja i namera naših policijskih službenika da urade sve što u njihove moći da se bezbednost učenika, nastavnika i nastavnog osoblja podigne na što više nivo. U toj želji načinjen je jedan nesmotren potez. Traženo je da se dostave određeni podaci za koje Ministarstvo unutrašnjih poslova nema ovlašćenja da ih pribavlja. Ja se ovom prilikom želim izviniti svima onima koji su se osetili uznemireno zbog ovakvog dopisa i da im poručim da nemaju obavezu da odgovaraju na ovakav dopis, niti će ovakvi dopisi više stizati bilo koje školskoj upravi. Ne samo da su prosleđeni takvi dopisi, već se po njima i postupalo. Kako je moguće da jedna policijska uprava u Užicu i jedna policijska uprava u Kikindi, kako je rekao pomenuti port parol ili šta je već u MUP-u,
A nije tačno, znači imamo potvrde da postoji i u drugim policijskim upravama, slična situacija. Kako je moguće da su oni napisali istovetnu rečenicu? Ova priča za društvo ne sme da bude gotova, napominju iz sindikata. Mi imamo pola psihologa po školi, a tri policajca. Da li je to način na koji ćemo da rešavamo probleme? Ja zaista ne znam šta je još potrebno se desi pa da pokušamo da funkcionišemo kao svako normalno društvo i da preveniramo nasilje, a ne da se bavimo posledicama. Nije Srbija tribina navijačka. Ne može svaki problem da se reši nasiljem, torturom, represijom. To ne može. To će da dovede samo do većih posledica. Radnici Beogradskih komunalnih službi danas su u ulici Svetozara Markovića uklonili cveće, sveće i igračke, dok s druge strane škole u ulici Kralja Milutina i dalje se nalaze poruke koje su građani ostavljali prethodnih dana. Marija Čanković, Televizija Nova. Mi ćemo razgovor o ovoj temi nastaviti i u našem studiju u drugom delu emisije. Među nama će biti roditelj jednog đaka osnovne škole, Vladislav Ribnikar. A psihološka podrška osobama koje su doživele traumatično iskustvo sada je od presudnog značaja, kažu psiholozi. Vraćanje u zajednicu, u društvo i vraćanje nečemu što prividno podsjeća na normalan život je važno uraditi u stručnu pomoć. Osjećaj sigurnosti i bezbednosti. Deca i njihovi najbliži mogu da dobiju i preko SOS linije i državnih institucija, ali i nevladinih organizacija. Šta sada, kako dalje? Samo su neka od brojnih pitanja koje su preko SOS linija za pomoć i podršku upućena psihijatrima Instituta za mentalno zdravlje u Beogradu. Poziva ima sve više, a psihološku podršku uglavnom traže roditelji čija su deca prethodne nedelje preživela tragičan događaj. Povremeno se pozivi pojačavaju u smislu kada se na televiziji ili u medijima pojavi neka nova vest vezana za aktualne događaje. Onda imamo više poziva, javljaju se porodice nastradalih učenika, također javljaju se i učenici iz drugih škola, javljaju se učenici koji su bili svedoci, javljaju se zabrinuti roditelji, javljaju se i naši pacijenti koji su u pogoršanju. Pored mališana koji su tragediju preživjeli, psihološku pomoć traže i građani koji su, kako nam je objasnila doktorka Košotić, veoma zabrinuti za svoju bezbednost. SOS linije pozivaju i emotivno osetljive osobe koje su usled tragičnih događaja postale podložnije anksioznim stanjima. Kod traumatičnih događaja često se dešava da ljudi budu paralizani i da se teško snađu u aktualnoj situaciji, tako da nekada i dovoljno samo razgovor sa nekim od stručnjaka da se ljudi smire i da im bude lakše, a one kojima je potrebna pomoć upućujemo na mesta koje su za to nadležne. Novonastala situacija ni za koga nije dobra, pa su se tako, pored Instituta za mentalno zdravlje i Klinike za psihijatrijske bolesti dr. Laza Lazarević, u SOS linije za pomoć i podršku priključile i humanitarne organizacije. Ono što mi radimo na ovakvom tipu telefona je drugačije od onog što rade profesionalci, dakle od onog što rade psihijatar, psiholog, psihoterapeut. Naša pomoć se zasniva uglavnom na pružanju emotivne podrške, razgovaramo sa ljudima kada im je teško i pokušavamo zajedno sa njima da prolazimo kroz te neke teške momente. Moram da kažem da ovih poslednjih evo nekoliko dana od ovih nemilih događaja, da se i vidi jedan baš onako dosta značajan skok. Mi na dnevnom nivou primamo negde između 20 i 25 poziva, a evo ovih poslednjih dana to je, boga mi, i preko 30. U narednom periodu veoma je važno, kažu psihijatri, da se što više razgovara sa decom, posebno ukoliko su bila svedoci tragičnog događaja. I ono što je najbitnije, naglasili su da ova traumatična situacija ne bi smela da parališe društvo, već da se sve službe uključe kako bi se aktivno radilo na prevenciji nasilja. Institut za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut građanima je dao i preporuke kako da postupe prilikom traumatičnih događaja, ali i na koji način da pomognu osobi koja je u stanju emotivnog šoka. Anita Ikanović, Televizija Nova.
Predsjednik Srbije i predsjednik Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić najavio je da će 26. maja organizovati, kako on kaže, najveći skup ikada održan u Srbiji. Sve to dešava se posle protesta protiv nasilja koji je organizovao deo opozicije, a na kome je, kako se procenjuje, bilo više desetina hiljada ljudi. Najava je od Vučića stigla sinoć, a potvrda danas. Mi smo večeras se dogovorili i pozivamo sve građane Srbije da 26. maja, dan uoči važnih i velikih odluka za Srbiju, pozovemo ljude u odbranu slobodarskih, demokratskih vrednosti naše Srbije. Možda mu je sinoć pao mrak na oči, ali je jutro bilo pametnije od večeri i promenilo sve. Ili možda nije tako. Budući da je predsjednik Vučić nastavio sa pompeznim najavljivanjem skupa, koji bi izgleda trebalo da bude neka vrsta odgovora na protest Srbija protiv nasilja. Nadam se da ćemo moći da skupimo tih 50.000, baš kako su ih i one skupili, kako kažu. Nećemo da tražimo, ne moraju da brinu ničije skidanje glave. Nećemo da idemo da blokiramo ni njihove kuće, ni njihove političke stranke, niti bilo šta slično. Nećemo da maltretiramo narod blokadama gazele. Oni kažu prepali se, moraju. Dobro, prepali smo se. Mnogo smo se uplašili. Pa suština je razlika u tome, oni kažu pa što ne zakažete spontano za dan? Pa zato što mi nismo hijene i lešinari da koristimo nečiju tragediju da bismo pozvali ljude. Šta onda očekivati od velikog skupa naprednjaka 26. maja? To će biti jedan direktan prenos zadruge, ali van studija, nego će biti u centru grada sa istim vrednostima kao što ih nosi zadruga. Ja se nadam da će svoj kukavičluk, reditelj tog prenosa, neki Aleksandar Vučić, da ponovi i sada i da neće doći do velike krvi ili krvi uopšte. I tu će govoriti mnogi ljudi van političkih stranaka, obratit će se i ljudi po neki iz političkih stranaka. Vidjet ćemo, bit će dobro, zanimljivo veče. Možda veče bude zanimljivo, ali je datum nesrećno izabran, ukazuje politikolog Cvjetin Milivojević. Pa ste uzeli da 26. maja, znate šta je bilo 26. maja 1862. godine? Ono ubistvo dečaka na Čuku Česmi. Dakle, prosto to je prvo neprimeren datum. Šta se dešavalo 27. Izvinjam se samo, i to je bitno u svemu ovome. Šta se dešavalo 27. i 28. maja 1903. godine ili recimo 1867. godine. Ta su izvršili atentati na kralja Aleksandra i kraljicu Dragu 1903. odnosno na kneza Mihajla 1867. godine. A sve to podsjeća na još jednu godinu, 1996. Tada je Slobodan Milošević izveo na ulicu svoje pristalice kao odgovor na proteste opozicije, usled čega je došlo do ozbiljnih nereda. Tako je Milošević pokušavao da izvede jednu predstavu masovnu gdje bi se pokazalo da je on omiljen, da njega ljudi vole ono najviše na svetu i to je bilo smešno i nažalost tragično istovremeno, tragikomično nažalost i bez efekata za organizatora, odnosno za Miloševića, nakon toga je izgubio izbore i morao da prizna izbornu krađu. Marko Novičić, Televizija Nova. Moj prvi gost danas, predsjednik stranke Slobode i pravde, Dragan Đilas. Dobar vam dan i hvala što ste nam došli. Dobar dan i vam, hvala na novu. 10. je maj danas. Prošlo je 7 dana od verovatno najveće tragedije koju pamtimo. U Beogradu svakako. Gde smo mi ovog 10. maja? Pa svi koji živimo u Srbiji smo šokirani tom tragedijom, odnosno tragedijama koje su se desile. Nasilje je odnelo 17 života, 16 života, dece, mladih ljudi. I život jednog čovjeka koji je najviše voleo decu iznad svega, to svi kažu. I ja sam to već rekao, ponovit ću, ja mislim da je svakome od nas u Srbiji tog dana umro deo njega. I sad želeći da urade ono što oni mogu, da naprave neki korak, da se to nasilje zaustavi, građani su izašli na ulicu. Nisu oni izašli zbog toga što ih opozicija zvala na ulicu, oni su izašli zbog sebe, izašli su zbog očaja, zbog haosa, zbog straha za bezbednost svoje dece i svoju bezbednost. I nekoliko desetina hiljada ljudi je prošetalo beogradskim ulicama bez ikakvih incidenata, bez dobacivanja čak i kad su prolazili pored predsjedništva, osim Milovana Brkića koji je izgovorio to što je izgovorio,
što je sve suprotno onome zašto su ti ljudi bili na ulici, zašto se oni zalažu. Na kraju krajeva ljudi znaju, bar neki ko je Milovan Brkić i njegove dijagnoze i šta taj piše i šta radi. I na sve to smo dobili reakcije s druge strane. Predsednik Republike ne može nikoga, a posebno ne te ljude naziva hijenama, lešinarima, ne može da tvrdi da će da siluju nečije majke i ćerke i ne može da kaže Milovan Brkić ideolog ovih ljudi, jer on je sve sasvim suprotno od toga. Mi danas, gospođo Nikolić, ne znamo šta je bio kidač za tog dečaka od 13 godina da puca u svoje vršnjake i da pripremi svo to delo. To će reći psihijatri. Ali znamo da je ovom momku iz Mladenovca koji je ubio 9 ljudi, idol bio Kristijan Golubović. On je snimio klipove u kojima je to govorio. Oni koji su omogućili Kristijanu Goluboviću da se pojavi na televiziji s nacionalnom frekvencijom, oni koji omogućavaju Zvezdanu Slavniću koji je pucao momku u glavu pre 20 i nešto godina, oni koji su omogućili onom Marjanoviću što je osuđen za ubistvo supruge što se razvlačilo po tabloidima godinama, oni snose odgovornost za to što se desi. Oni moraju da snose neke posledice. Ali mislite da će ih biti? Vi ste sada pomenuli reality programe i to je jedan od zahteva koji se pojavio na skupu. Hajde da popričamo o skupu i hajde da popričamo i o zahtevima i hajde da popričamo u suštini šta je tu moguće uraditi. Bilo je par opaski. Jedna je da zahtevi, da ih je mnogo, da su raštrkani na neki način, da nisu koncentrisani i da ih je teško ostvariti. Koji je po vama najvažniji deo tih zahteva? Ma, najvažnije je ovo što vam govorim. Prvo da stane nasilje. To je suština svih zahteva. Zato sam rekao, posledice zone koji su promovisali nasilje, koji su omogućili da se na televizijama ti ljudi pojavljuju i tako govore i naravno one koji to nisu sprečili. Ja smatram da Skupština Srbije mora da raspravlja o tome šta se desilo, gde se mi nalazimo i da u toj Skupštini moramo da napravimo nacionalni konsenzus oko borbe protiv nasilja. Da se promeni način govora u parlamentu, da u javnom životu, da se formiraju razne radna tela koje će svi dati svoje predstavnike, stručne predstavnike, da naprave ljudi strategiju kako ćemo se boriti protiv nasilja, posebno vršnjačkog nasilja. Dobro, kad to govorite, znajući kako nam Skupština izgleda, vi to možete da zamislite u našem društvu? Ja to govorim već godinu nešto dana. I ovde sam govorio kod vas više puta o nasilju, pa je malo ko čuo. Ali sad mislim da su valjda svi svesni sa čim se mi suočavamo. I zato kažem, stručni ljudi da napišu, a onda drugi to sprovode. Nasilje jednostavno mora da stane. Odgovornost za to je i na vlasti i na opoziciji. Ja mislim da su ljudi iz opozicije spremni da preuzmu svoje deo odgovornosti. Na ljudima iz vlasti je da pokažu da su i oni spremni. Do sada to nisu pokazani jednim potezom, upravo suprotno, pomenuo sam razne izjave. Ukoliko se kao celo društvo ne pokrenemo u borbi protiv nasilja, Srbija će potonuti u nova nasilja. Danas imate vest, ne da ste stigli da je pročitate, da je momak ubio devojku, posle pucao sebi u glavu. Nažalost je devojka preminula i to je poslednja informacija. U tramvaju je danas čovek nož potegao na neku decu koja su valjda vukla kočnicu u tramvaju. Ne mogu da shvatim šta se sve dešava. I zato kažem, odgovornost na svima, najveća na vlasti. Ali, jer ako se ne desi to, mi ćemo sutra imati još više pucanja ljudi jedni na druge i onda ćemo reći odgovornost je na vlasti. Ali to nije uteha. Posledi ćemo svi trpeti. Zato je suština da se ove neke stvari odmah urade. Ja sam gostovao jedan jedini put u ovih 7-8 dana, jer je jako teško sad bilo šta pričati. I tu sam apelovao da imamo te policajce ispred škola, to se desilo. I pozivao da se bavimo ti stručnjaci da kažu šta su rešenje. Ali da i mi pokažemo odgovornost. Sa obe strane. Znači, sa obe strane. Znate, ima ljudi i sa naše strane koji kritikuju, kaže naše strane, kritikuju u vlast, opravdano kritikuju, koji sebi dozvoljavaju da izgovaraju reči koji su takođe pretnje nasilje. Pa profesor Jovo Bakić, kada govori ćemo ih juriti po ulicama, pa to isto pretnje nasilje. I on to ponavlja juče i ponovo. Ja mislim da mediji profesionalni ne treba da objavljaju to. Da vi u vašoj emisiji, ako vam dođe neko ko promoviše nasilje, treba da prekinete emisiju, pustite reklame i da stanete. Pa obično nemamo takve. Pa obično, evo imamo juče takav primer. Znači, ja sam bio na tribini gde je bio gospodin Bakić koji je izgovorio da će oni plivati Savom i Dunavom. I razmišljao sam da li da izađem s te tribine ili da ostanem da pokušam da to, naravno, kažem da to nije tačno i tako dalje. Ali čekajte, postoji jedna stvar. I ostao sam, sada bih, verujte mi, sada bih izašao. Znači, i o tome, o tim stvarima, o svakom čoveku koji promoviše nasilje, treba da se izjasni
ona grupacija ljudi koje pripada. Ali novinari, novinarima, akademska zajednica. U svu osudu koja svakako ide na stranu i gospodina Bakića, koji je domet njegove izjave? Pa neće to čuti ni fragment Srbije. Domet izjave predsjednika Srbije koji govori o hijenama i o lešinarima je takav da će to čuti cela Srbija. Ja sam u svojim prvim rečenicama upravo to pomenuo, to predsjednik Srbije ne sme da radi. To predsjednik Srbije ne sme, mislim vidite da može, znači ne sme da radi. Ali čuje se i ovo. Ovi mediji koji su pod kontrolom režima će sve te izjave pustiti 1000 puta, čuće se. Pa svi su čuli ovog Milovana Brkića šta je pričao tamo. Odmah smo rekli, ja sam reagovao izjavom i rekao, to što taj čovjek priča, to nema veze sa nama. To što oni posle dodaju da je on naš ideolog, organizator, to je opet ono što kaže da novinari treba da pričaju novinari. Ali jednostavno, moramo svi da shvatimo, moramo u parlamentu da shvatimo. To što jedan poslanik naziva drugog čitom i tako dalje, i tako dalje. Ne znači da mu treba odgovoriti time da je on Milojko. Treba odgovoriti sa gospodine Jovanov, pošto je on u pitanju. Znači, na nasilje se odgovara ne nasilje. Na nepristojnost odgovarate pristojnošću, a ne time da i mi na neki način tome pariramo. I ovaj protest koji će se naravno nastaviti, on mora bude apsolutno nenasilan protest. Dobro, e sada kažite mi, da li mislite da kada se zakaže protestni skup za 26. maj, na kome se kaže da će sada pokazati svima onima koji su, citiram, na brutalan način zloupotrebili tragediju tokom dana žalosti, zakazivali svoje političke skupove sa jedinim ciljem da se primeni nasilje, da se nasilnim putem dočepaju vlasti. Jer njihov je cilj, i dalje citiram reči predsjednika Republike, njihov je cilj da se na silu preuzme vlast i da se Srbija uvede u haos, nestabilnost, nemire i nerede. Jutros je rečeno, oni hoće samo moju glavu, ništa osim toga ne žele. Dakle, kada se sa ovim motivom zakaže skup za 26. maj, da li je vas strah da se ne ponovi scenario, a videli smo slike kontramitinga za vreme Slobodana Miloševića, kada je narod tu kao jedan druge? Jedni druge su tukli. Ja mislim da je strah sve u Srbiji, a ne samo meni. Naravno da je strah. Naravno da ako imate mirnu šetnju sa idejom da stane nasilje, a vi pravite neki drugi skup protiv tog skupa, šta je njegova poruka? Ne razumijem. Ko je tu protiv koga? Vi nam kažete, a to su rekli i brojne moje kolege, ja sam radila taj dan, nisam pratila ovaj skup. Kažu da je ovo bio skup kakav se u Beogradu nije desilo. Kažu da je bio skup u kome se ljudi nisu čuli, koji je bio dostojanstven do maksimuma, koji je bio isključivo skup pijeteta prema žrtvama. Je. Dakle, ko tu sada je protiv koga 26. maja? Ja vam o tome i govorim. Na ovoj temi ne treba da bude niko ni protiv koga. Oni koji su promovisali nasilje treba da snose posledice. Neki od njih smo istakli. Na kraju kraja vidite da ti reality se trenutno ne emituju. Privremeno su obustavljeni. Da sada čitaju knjige? Pa, nadam se da će biti zauvek obustavljeni. Znači, da ćemo dobiti sutra profesionalni REM, ljudi koji će imati ugled u ovom društvu, koji će onda reći da li je neko prekršio zakon koje koristio nacionalnu frekvenciju na taj način, pa će bez toga ostati. Mora kroz institucije ove države to sve da se sprovede. Nema promjena vlasti na ulici. Znači, to jednostavno nikome nije ideja. Znači, ti ljudi koji su izašli na ulicu, nisu oni izašli da bi menjali vlast na ulici. Vlast se menja na izborima. E sad, kako ćemo doći do izbora i do izbornih uslova da vas neko zaista čuje, to je sad drugo pitanje. Ali niko ne priziva da se nasilje menja vlast. Ja stalno o tome govorim. Prihvatio sam i neke stvari zbog koje me mnogi danas kritikuju. Na šta mislite? Pa što sam razgovarao sa predsjednikom države pre 14 meseci i o beogradskim izborima, ali podsjetit ću vas, i o smanjenju tenzije u društvu, smanjenju agresije, smanjenju nasilja. Znači, i govorimo godinu nešto dana. Svuda je nasilje, u javnom životu, u političkom životu, u parlamentu, na ulici. Ova deca to gledaju. Onda kad dođu u školu te neke svoje godine, onda oni to na razne načine pokazuju. Znači, ljudi, to je suština da to mora da stane. Ne može da stane kroz nove podele, kroz nova vređanja, kroz nove uvrede. Možda stane samo način koji sam rekao. Pomenuli ste i mnogo zahteva, pomenuli ste i smenu predsjednika države i vlade i tako dalje. Imamo i neke naše kolege iz opozicije koji kažu ostavka Vučića treba da bude jedini zahtev.
Znate, vi u ovoj zemlji danas imate ljude, jedan deo ljudi koji kažu nema Srbije bez Vučića, što ono nije tačno. Srbija je postojala i pre Vučića i pre svih nas, postojaće i posle. Drugi kažu, samo smenimo Vučića i sve smo rešili. Promena vlasti je neophodna za promenu ove zemlje. Ali ako zaista želimo nešto da promenimo, to znači da moramo, osim promene vlasti, da menjamo sistem, da menjamo sebe. Svako od nas mora da sagleda sebe i da kaže šta treba da promeni. Hajde da vas pitam kao političkog lidera jedne stranke. Kako ste čitali u ovim porukama, u ovim obraćanjima, onom neobičnom sinoć i ovom jutrošnjem, bile su ove rečenice, neke od njih sam pročitala, ali bilo je tu i rečenica oni neće da razgovaraju, a mi smo spremni da razgovaramo, spremni smo da razgovaramo i o promjeni izbornog sistema, spremni smo da razgovaramo i o vraćanju cenzusa. Također bila je ta jedna rečenica o tome kako će izbori biti spojeni, pa je onda to ponovila i jedna njihova poslanica ili potpredsjednica Skupštine, nisam čak sigurna u to. Dakle, sve te neke stvari koje su rečene, je li to za vas nešto konkretno ili su to prazne reči s obzirom na to da obećanje koje ste vi dobili, kako kažete, pre 14 meseci je očigledno bilo prazno obećanje? Ja mislim da mi sad treba se fokusiramo na problem koji imam, koji nas sve pogađa. Ove sve ostale stvari su također teme u kojima treba da razgovara vlast i opozicija. Zato je tražena sednica parlamenta, potpisalo 84 poslanika, jer je to mesto na kome treba da se razgovara. Dobro, potpisalo, a nisu uspeli da predaju. Pa vidite gde mi živimo. Mi se bavimo besmisleni stvarima. Znači, nametno se i jedan slogan kroz ovaj protest i kroz mreže da Srbija stane. Ja mislim da Srbija ne treba da stane, možda samo jedan sekund. Srbija ide u pogrešnom smeru, u pogrešnom pravcu. Mi moramo krenemo na drugu stranu, pa ne možemo dok ne stanemo da krenemo, slažem se. A onda treba da krenemo tu stranu, na tu stranu, u tom pravcu Evrope, najvećom mogućom brzinom, da nadoknadimo to što smo izgubili, da vidimo iskustva iz tih zemalja kako su se oni borili sa nasiljem. Stručnjaci će vam reći, ne možete potpuno taj finski model koga sad pomenju, da ga samo prepišete. Ajde da vidimo kako ćemo ga prilagoditi, ali mi imamo neke bolje ideje. Mi danas imamo zemlju koja je neophodno da omogućimo prosvetnim radnicima, zahvaljujući kojima postoji ovaj prosvetni sistem obrazovanja, da nema nastavnika u školama koji su stvarno, po meni, najveći heroji, šta sve trpe, to ne bi postojalo. Znači, daj da vidimo, jel možemo da uradimo da smanjimo broj đaka udeljeno na 20, pa da nastavnik može više time se pozabaviti. Treba 3000 novih nastavnika za to. Naći ćemo ih, platit ćemo ih. Da napravimo dodatne škole, pre svega u velikim gradovima, da ih proširimo. Da li znate da u centrima za socijalni rad u tom sistemu fali 1700 ljudi? Da nema psihologa. Šta će se od svih stvari koje ste rekli rešiti, a da se ne rešava na izborima? Pomenuli ste da sutra imamo profesionalan REM. Promenuli ste evo i ove promene u prosveti. Šta od toga može da se reši? Pa ove stvari koje nisu direktno političke mogu da. Je li ima neko u Srbiji ko ne podržava da se zaposli još nastavnika u školama i da rade sa manjim brojem dece? Dobro, da li je danas pitanje REM-a političko pitanje? Retoričkih pitanja, odgovorit ću na to. Nekoliko retoričkih pitanja ću vas pitati. Da li podržavamo da se smanje školski programi i da mogu sa decom više da se priča na tim časovima? Znate, mi danas imamo jedan sistem koji ne funkcioniše. Sistem treba da funkcioniše tako da porodica, ako je funkcionalna, naravno, deci će biti lakše i bit će bolji ljudi. A da mi danas imamo situaciju da sistem ne funkcioniše i da onda porodice u stvari pokušavaju da spreče taj loš uticaj na decu. A treba suprotno, uvijek će postojati nefunkcionalne porodice. I treba da postoji sistem koji će onda pomoći toj deci koji dolazi iz tih porodica. Kod nas je to obrnuto. Znači, moramo da uložimo, pričao sam, u obrazovanje, moramo da uložimo u psihologe. Ne možemo da imamo situaciju da treba 900 đaka da bi bio jedan psiholog u školi. Znači, mora da ih ima mnogo više. Možda nemamo dovoljno psihologa. Da damo stipendije deci da studiraju to, da sutra mogu da pomognu. Daj da vidimo šta možemo zajedno da uradimo. Ja znam da je to jako teško. Posebno kada se neko naziva lešinarima i hijenama. A vas pitam, šta je odgovor na to? Da ja koristim te reči. Kako će od toga nekom u Srbiji biti bolje? Pa ne, odgovor je drugačiji. Odgovor je da oni koji imaju priliku rade svoj posao. Tako je. Hajmo da pokušamo. Ovi ljudi su na ulicama upravo da bi ih naterali da rade svoj posao. Da li je REM politički zahtev? Pa jeste, zato što REM ne radi profesionalno. REM bi trebalo da bude telo koje nije političko, nego da budu ljudi koji su eksperti u svojim oblastima kako je to nekad bilo. Nažalost, kod nas je REM to što jeste. Ta isti REM do juče su govorili, nema veze što je Kristijan Golubović na televiziji, kao što je ministar govorio, nema veze što je u školi. Pa je sad smenio direktorku škole gde on snimao spot. Ali je suština
da mi imamo sistem u kome ta deca vide kako kriminalci žive, kako voze opasne automobile, kako imaju para, kako su mangupi. Znači, ne možete vi jednom samo stvari to da rešite. Vi morate napraviti ceo sistem koji će kriminalce poslati u zatvor, koji će pokazati se kriminal ne isplati, koji će decu učiti empatiji, da pomognu onima koji su slabiji, da ne pokazuješ svoj mangupluk time što si prema slabijima takav kakav si. Ne možemo da imamo te navijačke priče, e, mi smo skupili ovoliko ljudi, a sad ćemo mi da napravimo drugi da bude više. Pa to kao na stadionu. Pa da, ali o čemu se tu radi? Pa radi se o neodgovornosti kompletnoj, pre svega ljudi koji su na vlasti. Šta će značiti? Mislim, ja mislim da mi nemamo u ovom trenutku razloga uopšte da sumnjamo da će to biti ogroman skup, je li tako? Takve su mogućnosti. Znam, samo da vas pitam. Da, ali šta će to značiti? Evo, doći će najviše ljudi, a šta će to značiti? Pa to je vas pitam. Zašto je to bitno? To vas pitam. Pa ja nemam odgovor na to pitanje. Pa naravno će doći ako uzmete 2000 autobusa i pokupite ih s radnih mesta i dovedete ih ovde. Kao što su počeli skupove subotom, pa su ušli u problem broja ljudi, pa su ih prebacili na petak, kao što ste primetili. Dok su šta vi očekujete u petak, 12. maja? Ja ne razumem to, ja stvarno to ne razumem. Ja to zaista ne razumem. Znači, ako volite svoju državu, ja polazim od toga da bez obzira koga glasate, volite svoju zemlju i želite da su u njoj dobro živi. Ja polazim od toga. Znači, neko glasa za jednu opciju, neko glasa za drugu opciju. Ušao sam u politiku sa tom idejom da treba se mrzimo ako drugačije glasamo. Danas smo na najvećem stepenu mržnje. Ja i dalje verujem da je najveći broj ljudi u Srbiji nikoga ne mrzi. Da se s nečim slaže, ne slaže, nikoga ne mrzi. Kažite mi za ovaj petak. Dakle, 12. maja, za 12. maja je predviđen nastavak protesta. Opet, mislim da opravdano možemo da sumnjamo u to da će svi zahtevi biti ispunjeni. Danas smo čuli i te informacije o tome da će se zatvarati Gazela. Koje su vaše očekivanja? Hoće li se zatvarati Gazela? Kakvi su planovi za petak? Razgovor o tome vode ljudi koji vode poslaničke grupe. Ja ne pristojem tim sastancima. Naravno, dobijam informacije od gospođe Tepić koja vodi tu našu poslaničku grupu. Pavle Grbović je tamo. Ideja da to bude, koliko sam ja dobio informaciju, jedna mirna protestna šetnja, bez ikakvih incidenata, bez govora, bez ikakve buke, na isti način kao što je to rađeno drugi put sa jednom drugom trasom šetnje. Da se naravno nastavi ta jedna nenasilni otpor nasilju i da se time vrši pritisak na vlast da one stvari koje moraju da se urade, urade. Pitanje je naravno uspešnosti svega toga, jer uspeh zavisi od onih s druge strane da li će na to odgovoriti ili neće. Ja se nadam razumu, iskreno da vam kažem. Nisam veliki optimista, ali ne preostaje mi ništa drugo nego da se nadam, da verujem da će u jednom trenutku ovaj zemlji ipak razum pobediti. Kažete sa druge strane, je li bilo nekih komentara koji su došli do vas sa druge strane? Ne, nije bilo nikak. Kako mislite komentara? Pa pitam. Kažete, nadam se da će razum promeniti. Ili vidite neki signal da će razum pobediti? Ne vidim, vidim upravo sve suprotne signale. Sam u prvoj rečenici upravo to i rekao u ovom vašem gostovanju. Znači da jednostavno ne može na taj jezik, taj govor mržnje, to vređanje koje postoji, znači to u ovom trenutku izaziva jedan efekt, ali to traje godina. I on izaziva upravo to do čega smo mi danas došli. A to je nasilje. Da li neko u Srbiji je protiv toga da se pronađe svoje ilegalno oružje da se zapleni? Da li je protiv toga da se smanji broj oružja koji ljudi imaju po kućama? Pa nije, svi smo za to. Da smo svi za to da oni koji krše zakon za to ozbiljno odgovaraju? Pa jesmo, moram da vas podsjetim, gospodo. Pa ljudi koji su bili osuđivani, izbjegavali zatvorsku kaznu, jeste im vi to omogućavali. Pucali su kao Aleksandar Stanković i vežbali gađanje streljanama vojnih objekata. Znači, to je činjenica, to nije opoziciona kritika vlasti. To je činjenica. Činjenica da su nastali klanovi kao Belivuk. Da su ljudi hapšeni kad su dobijene informacije iz inostranstva, 6 meseci su ljudi ubijani na najstrašniji način. Da su sedeli na Partizanovom stadionu. To su činjenice. Znači, odgovornost za to postoji. U ovom trenutku pričamo o direktnoj odgovornosti za stvari koje su se desile. A izbori, oni će doći. Će biti prilika da građani u ovoj zemlji, nadam se na osnovu svih informacija koje bi trebalo dobio da postoje prostorni mediji svuda bi dobili, donesu odluku ko želi da vodi ovu zemlju napred. Ko su ljudi koji mogu da reše probleme. Ja sam se danas ovde trudio da dam neke predloge kako mogu da se reše probleme. Da kažem gde su problemi, šta je rešenje. Najlakše je doći i vikati, vređati ljude ili napadati nekoga ua ovaj, ua onaj. I šta će od toga biti bolje u Srbiji? Bolje u Srbiji će biti ako ima 3000 nastavnika u školama. Ako centri za socijalni rad postanu funkcionalni.
ako ljudi imaju veće plate, ako radimo s tom decom da nema nasilja u školama, ako radimo s roditeljima, pošto i od njih potiče mnogo toga, znači ta će biti bolje. Ja se zbog toga bavim politikom, a ne ova funkcija. Kraju krajeva o nama će svima govoriti jednog dana neki ljudi, ne na osnovu rejtinga i procenata glasa, nego na osnovu toga šta smo govorili i za šta smo se zalagali. Hvala mnogo što ste bili. Hvala i vam. Hvala najljepše. Dragan Đilas je bio među nama. Kompaniji SBB i jednom od suvlasnika United Grupe Draganu Šolaku upućene su pretnje i zbog toga je SBB podnela krivičnu prijavu protiv nepoznate osobe. Dve elektronske poruke preteće sadržine poslate su na adresu SBB-a, a do danas nije bilo odgovora nadležnih, iako se to desilo 2. maja. Postoje osnovi sumnje da je osoba koja se predstavila kao MK u stanju uračunljivosti sa web adrese poslala dve poruke. Sadržinu tih poruka nećemo vam prenositi. Poziva se u tim porukama na Šolakovu smrt i na propast SBB-a. Sve to prate ikonice u obliku mrtvačkih glava i bombi. Krivična prijava podneta je 5. maja zbog ugrožavanja bezbednosti za koje se gonjenje preduzima po službenoj dužnosti. A posle jedne od najvećih tragedija koje su zadesile srpsko društvo poslednjih nekoliko decenija, život ipak ide dalje. Jesu li državni organi toliko revnosni da su neke važne odluke morali da donose dok narod tuguje za žrtvama zločina u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar i selima oko Mladenovca? Ili je ovde reč o odlukama koje su donete ispod radara javnosti i provlačenju spornih odluka ispod žita? Dok je čitava srpska, ali i svetska javnost svoju pažnju usmerila na zločine u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar i u selima blizu Mladenovca, a narod pokušavao da se oporavi od nezapamćene tragedije koja nas je zadesila, vlast nije časila časa. Pa je tako država, između ostalog, za vreme trodnevne žalosti, ukinula naplatu konverzije zemljišta u korist investitora. Preko noći su se postavljale ograde i pripremao teren za iskopavanje Savskog nasipa, ali se odlučivalo i o novim članovima Visokog saveta sudstva i Visokog saveta tužilaštva. Komisija koja je preduzela i svoj posao obavila je obavljala u određenim rokovima koji su ostavljeni. Da li je to moralo da se desi upravo u momentima kada je naša cela nacija žalila zbog tragedije, strašne tragedije koja se zadesila, to je sad pitanje impresije svakoga ponaosob. Ja kao pripadnik profesije pravne mogu da vam kažem da je to bilo legi artis, jel tako, da je to bilo u skladu sa regulama, a sam moment je upitan i pitanje zapravo za one koji su taj izbor i obavili. S obzirom da su o članovima Visokog saveta sudstva i Visokog saveta tužilaca odlučivali predsednik parlamenta Vladimir Orlić, republički javni tužilac Zagorka Dolovac, zaštitnik građana Zoran Pašalić, predsednica Ustavnog suda Snežana Marković i predsednica Vrhovnog suda Jasmina Vasović, može li se onda govoriti o depolitizaciji pravosuđa? Mi smo imali situaciju da se parlament, da kažem, odrekao svojih ovlašćenja jer nije dvotrećinskom većinom izabrao sve istaknute pravnike. I onda smo došli do tog anti-dead block mehanizma, kako se on zove, i on nije nepoznanica čak i uporedno pravnim modelima kada se formiraju pravosudni saveti. E sada, zaista kada pogledate koje su to figure u jednom društvu, dakle ne ad personam, nego kako ih Ustav posmatra, to su najprominentnije figure. Taj deblokirajući mehanizam, odnosno petočlana komisija, je sada odlučivala praktično o svim kandidatima koji će sedeti tamo, što znači da smo dali u ruke petoro ljudi buduće upravljanje celokupnim pravosuđem i tužilaštvom u Republici Srbiji. Većina ovih ljudi koji treba da budu članovi te komisije jesu već politički izabrani ili na neki način izabrani od strane Narodne skupštine, što opet vraća praktično izbor dela saveta u Narodnu skupštinu. Na sednici parlamenta u Visoki savet sudstva izabran je samo jedan istaknuti pravnik Aleksandar Popović, dok niko od ostalih kandidata nije dobio potrebnu dvotrećinsku većinu narodnih poslanika. Zato je o njima glasala petočlana komisija. Trebalo je da čujemo obrazložene odluke zašto neki kandidat jeste dobar izbor za tu funkciju, zašto nije. To je ono što je izostalo. Dakle, sama komisija nije pokazala neko dodatno interesovanje da izvuče pitanja koja su od interesa za javnost, da bi zaista pokazali da su ti ljudi istaknuti pravnici koje želimo u pravosudnim savetima. Mi nismo čuli ni jednu obrazloženu odluku zašto je neki kandidat izabran ili ne.
Đuro Svilar, Televizija Nova. Idemo mi sada kratko na reklame, a onda slede ove teme. Uživo smo u Madridu pred majstoricu Partizana i Reala. Pitamo zbog čega 1,39 promila alkohola u krvi nije dovoljan razlog da se ostane u zatvoru. O protestima koji se nastavljaju u petak, za Među nama danas će govoriti Radomir Lazović i Čedomir Čupić.